Šta? Vodiš me u korejski restoran? Da, jesam! Kamil, ti i ja smo već dugo zajedno. Mislim da je vreme da se venčamo i da imamo prelepo venčanje. Milana, kakvo venčanje? Mi smo još tinejdžeri. O, da, tačno. Onda hajde da se venčamo za nekoliko godina, kada budemo mogli. Možemo li pozvati Hulka na venčanje? Naravno, on je tvoj najbolji prijatelj. Ja definitivno neću pozvati Mandy. Sve ću upropastiti. Da, slažem se s tobom. Ona je bezobrazna i svađamo se uvek zbog nje. Hajde da obećamo jedno drugom da se više nećemo svađati. Pa ako ti ne počneš prva, obećavam. Šta kog đavola radite ovde? Jeste li gluvi? Već je zvonilo. Mandy, jel nas ti pratiš? Zašto se uvek pojavljuješ u najgorem trenutku? Ja sam administrator ovog kampusa i moram biti svugde. Mandy, Kamil i ja ćemo se uskoro venčati. I na to venčanje te nećemo pozvati. Šta? Kakvo venčanje? Nismo ni dovoljno stari za venčanje. Sanjari, venčat ćemo se kada budemo odrasli. Nikada se nećete venčati. A i da se venčate, ja ću sve upropastiti. Obećavam. Kamil, Milana, morate ovo da vidite. Tu se ovo dogodilo. Sanjari. Pogledaj Hulk, tako je jednostavno. Samo staviš štapić ovde i ovaj drugi ovako. Onda uzmeš nudle i staviš ih u usta. Ja volim nudle. Ti si baš dobra u ovome, Yin. Znači stavim jedan štapić ovde i drugi štapić ovako i onda nudle i stavim ih u usta. Pa bravo, Hulk! Dobar učenik! Brzo učiš! Yin, možeš li me naučiti kako da pričam korejski? Mogu, ali spremi se. Korejski je veoma težak jezik. Muka mi je više ovih štapića. Lakše jesti sa viljuškom. Gledaj i uči. Uzmeš viljušku, uzmeš, staviš usta i jedeš. I bude ukusno. Baš ukusno. Vidi, Nice, jesi ti glup? Nice, šta to radiš? Daj mi nudle. Nemoj više nikada jesti nudle viljuškom. Jedino ih možeš jesti štapićima, razumeo? Razumeš, a viljuškom jedeš špagete. Da, koja je razlika između špagete i nudli? Velika! O, Kamil me zove. Kaži, bro, ozbiljno? Hajde, idemo. Društvo, idemo. Nešto se dogodilo na kampusu. Evo, dolazim. Ponka, nisi zaboravila za onu žurku? Naravno da nisam, bit će baš zabavno. A hoćemo li povesti i ovog? Naravno, on je član našeg tima. Pa, ako je član našeg tima, moramo ga pozvati. Hej, Puzzle. Šta hoćeš? Pozivamo te na našu privatnu žurku. Jao, čoveče. Inače, možda me nisi čuo, ali reću ti opet. Svakog vikenda imamo pizza žurku kod nekoga kući. Svi ćemo se napiti Coca-Colom. E da, bit će baš ludo. Hoćeš doći? O, inače, zaboravila sam da ti kažem. Moraš učestvovati 500 dinara. Ponka, kaži 1000. Kufi, ne budi takav. Pa, hoćeš doći? Da, ne bih došao na vašu žurku ni da je besplatna. Nisam loser. Žao mi je što ti moram to reći, ali sad si u timu losera. Inače te učitelj Max ne bi stavio u naš tim. Jel vi to mene opet nazivate loserom, a? Ne pratite me.
Goofy, čuti, sve ćeš upropastiti. O, Puzzle, čekaj! Zaboravila sam da ti kažem da imamo promociju večeras. Prvo piće je besplatno za novajlije. Hajde! Evo, pogledajte! Izbačena. Ha! Konačno je izbačena sa kampusa. Tako joj i treba. Bilo je i vreme. Društvo, zna li neko zašto je izbačena s kampusa? Verovatno se uvalila u novu tuču, pa su je zato izbacili. E, kada pogledam ovu sliku, ne bih voleo da sam u njenoj koži uopšte. Mora da je uradila nešto ozbiljno. Pravite mesta! Mandy, budi pažljiva! Moram da saznam šta se dešava. Jao, kakva šteta, zaplakaću. Jedna tenisarka manje. Bingo! Mandy, jel ti stvarno nije krivo što je ona izbačena? Naravno da ne, ne zanima me. Pravila se moraju poštovati. Pa hajde razdvojite se, zašto još uvek stojite ovde? Pozvaću učitelja Maksa. Zdravo svima, ja sam Kris i ja sam novi kapiten tenisarskog tima. Ovo je Lola, a ovo je Laura, pa pretpostavljam da znate sve o njima. Čula si to? Začepi, ja ću biti kapiten. Daj mi jedan dobar razlog zašto bi ti trebalo da budeš kapiten. Pa recimo, prelepa sam. To nije dovoljno da bi bila kapiten. Jesi li mi videla nokte? Imam predivan manikir. Lola, jesi li skrenula s uma? Ovo je biranje kapitena, a ne izbor za mis. Okej, bolje sam u tenisu od tebe. A šta kažeš na to? Nema šanse, ja sam bolja. Ma ne pravi se, Kris, nisi bolja od mene. Devojke, prestanite da se svađate, ja ću biti kapiten. Šta? No, Vajlio, prvo nauči da držiš reket kako treba. A onda nauči da brbljaš. Mogu da držim reket bolje od tebe. Svakako, jel umeš ovo? Naravno da umem, ja sam teniserka. To nisam predvidela. Možeš li ovako da treseš? Šta, koji đavo? To je toliko bespotrebno u tenisu. Pokazat ću ti da svakako to umem da uradim. Jesi videla? Zašto to ne umeš? Znala sam ovo da radim kada sam imala 5 godina, a sada ti neću pokazati. Ja ću ti sada pokazati. Lako. Možeš li da uradiš špagu? O, moram na čas. Zapravo i ja. Zapamtite, ja sam vaš kapiten. Želiš Coca-Colu? Ej, jo, društvo, svuda sam vas tražio. O, Dilane, ćao. Jej, pogodi šta? Puzzle će doći na našu žurku. Ma kako god. Društvo, čestitajte mi. Moji roditelji su mi kupili Lambo. Wow! Stvarno? E da, kažem ti, baš stvarno. Vozio sam ga. Da, nemoj da nas lažeš, ti uopšte i nemaš dozvolu. On je vozio Lambo. Ne lažem, brate. Ja samo uđem i vozim, bez dozvole. A policija? Ma kakva policija? Ako me zaustave, ja samo pozovem svog tatu i on sredi sve. Cool, ići ćemo onda Dilanovim Lamborghinijem na žurku. Čoveče, ja ću se voziti s Dilanom napred. Goofy, u slučaju da nisi znao, postoje samo dva sedišta u Lamborghiniju. Jedno za Dilana, a jedno za mene. A vi ćete doći autobusom. Dokaži, gde je tvoj Lamborghini? Kako de? Pa na školskom parkingu, jel tako, Dilane? E, nije. Pa gde je onda? Evo ovde, društvo. Tu je moja lepotica.
jel se ti sprdaš s nama? Ja? Ne. Zašto nam onda govoriš da imaš Lamborghini na parkingu? Prvo, ja ništa nisam rekao za parking, to je rekao Goofy. A drugo, to je samo šala, čoveče. Ali opustite se, uskoro će to biti pravi Lamborghini. Idiote. Dilane, ja sam ti poverovala da imaš pravi Lamborghini. Čoveče, sad je sve otkazano. Nema pice, nema Coca-Cola, nema žurke zbog tebe, Dilane. Ponka, čekaj, idem za tobom. Stanite, društvo, zar ne shvatate šta je šala? Jao, Keti, nisam hteo da raskineš sa mnom. Ajde, Keti, vrati mi se, Keti. Max! Čak, zar ne umeš da kucaš? Max, zašto plačeš? Zar te tinejdžeri nerviraju? Pusti me, Čak, nisam sad raspoložen da razgovaram. Daj mi maramicu. Da, evo, Max, čekaj, nemoj plakati. Ne mogu, daj požuri. Evo. Max, želiš da te zagrlim? Možda će ti biti bolje. Hoću, ajde, Čak. Ti si sad sve što imam. A šta s trenerom, Keti? Raskinuli smo, raskinuli. O, sve je u redu, Max. Podnosiš to kao prava muškarčina. Hvala ti, Čak, osjećam se bolje. Hej, znaš šta, Čak? Šta, Max? Ne zanima me, naći ću novog joga instruktora, možda ne joge. O, tako je, Max, pravi si tigar. Rrr. Nemoj više nikada si uradio rrr. To me podsjeća na Keti. U redu, odlazim odavde. Hajde, Max, hoćeš mi dati povišicu? Uvek te zagrlim. Šta nije u redu s tobom, Čak? Naravno da ne. Ma hajde, Max, samo sam pitao.